Ajmo da kažemo, hoće li biti nekih radova u ovoj školi u toku leta? Vi ste u velikom projektu kada je modernizacija škole u pitanju, 800 kvadratnih metara plus u školi. Ajmo da se osvrnemo i na to. Dokle se stiglo sa tim radovima i da kažemo, hoće li biti još nekih radova u školi? Pa letos sigurno neće biti radov. Znači, svi radovi su završeni, mi sad tu treba se angažujemo oko uknjiženja i administracije i oko toga. Radovi su završeni. Ono što sledi nama je tender za nabavku opreme i opremanje tih kabineta. Mi smo to poslali u ministarstvo i očekujemo da se to završi u toku leta. Tako da stigne ta oprema i da ti svi kabineti koje smo dobili budu opremljeni. Koliko je kabineta urađeno otprilike, eto da se negde podsetimo tog projekta? Ukupno je urađeno 800 metara kvadratnih. Urađeno je 5 novih kabineta, urađena je velika biblioteka sa čitaonicom, urađena je topla veza između dva dela škole, škola je dobila lift, sad sve to treba da se opremi, tako da idemo na opremanje kabineta letos.